Dobro, Bojan Rundajt. Dva predivna gosta. Svako jutro imamo divne goste. Ovi su također takvi moji kolege. Dragi ljudi, jedan reditelj. Marko Jovičić. Njegov Instagram profil je mcdimi95, donja crta Marko Jovičić. Molim. Kako bolo, dobro večer. Problem je ove maske, kad se nosi, zamagle se naočare odmah i onda padne mrak. Dobro, bolo, skin tu masku, kad sam. Skin tu masku, referiraj se. Marko, dobro jutro, dobrodošao. Pa, sve više i više ličiš na mene, propadaš. Propadam, postepeno, ali sigurno. Bolje od ovog ne može, a gore neće ni biti. Hoćeš da sednem ili... Sedi! Sedi! Hvala! Dobro jutro, dobro, kreš vrat pantalone. Posle emisije samo da završimo. Dobro. Volim te, drago mi što si došao, što si tu, još jedan kolega, inače član sjajnog benda Ranč prokletih, čovjek se zove Dragaš ili Nikola Dragašević. Bravo! Hvala kolega! Upravo sa Havanja. Dobar dan, dobro jutro, sreća, slava i praznici itd. Hvala ti, nismo se dugo vidjeli. Nismo dugo. Fakat će nismo dugo vidjeli. Od leta. Pa nismo. Od leta, majko. Te ja zaklanjam ovdje? Ne, on njega, nema veze. Mene je teško zakloniti. Onaj, od brda odvalje. Izvolite, dobro jutro, Dragaš, Marko. Da, čudna čovjeka. Jedan je reditelj, jedan je glumac. I na kraju su oni skontali, pošto ne rade ovi vačap je shodno datim okolnostima, da je najbolje da oni i usavršili se i kidaju i to je to. Odakle je da krenemo? Prvo, kako ste ko ljudi? Pa, ne ide pa stane. Nema korone, dobro je. Normalno. Da. Kako se borite protiv korone? Naučano. Ignorišemo je. Ignorišemo je. Mislim da je to autosugestija. Imam dezobarijeru. Dezo barijeru nosim sa sobom stalno. Ovo je znači ispričao anegdotu. Pre neko večer vraćamo se, rođenom bio ortaku, i vraćamo se u, pa jedno, pola trije. I na slavi, naravno, maše redovna kontrola. I sad otvaram prozor i pitam, jel ne, moguće da nema neko sumnjivi od mene u 500, jel u pola dva, mislim, toliko ih prolazi. Kaže, ajte vi izađite napolje. Normal. I mi izađemo, jel te, napolje i stanemo sad da nas pretresaju. Bezrazložno policija, inače, mislim, saobraćajna nema pravo na to, ali nema veze, mi sve poštujemo. I sad vadim sve redom i u jednom trenutku ja imam onaj ceo asepsol i ostalo u jednom džepu alkohol za prskanje, a u drugom vlažne maramice, gel za ruke i ostalo. Da. I ja vadim sad redom i on u šoku sad koliko ja tih preparata radi. Ja kaže, šta ti je to? Ja kažem, pa dezobarijera. Kaže, pakuj to, ajte, ite. Idiote. Tako da, eto, štitimo se na sve moguće načine, isprskam ceo auto, pa onda uđem. Da, neko vjeruje u koronu, neko u Boga, neko štiti vakcina, neko... Pa dobro, stvari izbora. Tako je sve. Vidi, trebao je biti Nemanja Stanojković. Trebao je biti, on trenutno... On je dobio sidu, dok svi oboljevaju od... Sifilis. Ja nisam dobro načičao. U kombinaciji sa sidom, a to je rezultiralo i na kraju to da poentira s koronom. Da, ali sve je, znači sve više sve što ima na ovom svetu, sve bole i ebolu je zakačio. Sve je pokupio. Hepatitis, abecedu i ostalo. Nemanja, nisam u sebe. F ovaj najnovije, hepatitis F. Ne, F smo mi istureno danas uspeli da izrađemo, ali njega su zadržali i dalje. Istečali smo na neki dva sata. Imamo još neko kratko vreme. Još sat i 43 minuta. Dobro, poslije ćemo post. Ajmo sad o... Vi ste sjajni reprezenti domaće filmske muzike. Nastupate, pored svih svojih obaveza, bili ste kod mene u Apertu, bilo je prelijepo. Mislim da sam krenuo s vama. Faktički krenuli smo u taj... Mi smo prvi, bilo je prvi i pokojni, a sad ću... Ne, mi smo Apertu otvorili, a sad ćemo da ga zatvorimo. Nemo da vam jebem. Nemo da vam, ajde mrš da vam. Slišajte, onaj, sjajni ste. Malo prije kad je bilo tonska proba, čuo sam gorite, znači da se bavite time i nađite vremena.
Otkud Ranč prokleti? Ajmo sve polakice. Ajmo anamneza jedna, polako. Pa, film, prvo smo, stvarno niko ne svira filmsku muziku. Čuje se negde da sviraju ove kafanske, što se, Ruža rumena ili šta već, što već ide. Ali prosto muziku poput koju ćete čuti posle ovde delove, reklame, mi sviramo Regionira jaka Srbija, mislim sviramo politički marketing, Cipi Ripi, politički marketing, sve, sve moguće što je ikad se pojavilo na televiziji je u tim blokovima što mi sviramo. I to je promešano od, pa ne, mislim, od Igle do Lokomotive, stvarno sve, ali su i replike razne iz filmova. Pičke i krompirše, što sve što bi se reklo. Ako tako mora da se kaže, tako je. Ali, tako je. ali je fora svega toga zato što tako smo se odlučili, ajde da počnemo to da radimo. I onda filmsku muziku, to su ogromne probe, sati, izdvojiti samo da nađeš šta je sve od filmova bilo na Srpskoj u Jugoslaviji. Izvini što te prekidam, mi na ovom sadašnjem repertuaru imamo sigurno oko 70-ak pesama koje smo uvežbali i koje inače sviramo, a na drugom repertuaru ima isto 70 pesama i koje to nismo ni počinuli. To nismo ni počeli da radimo. Ali to je samo pesme, ne računajući reklame i ove džinglove i ostalo prateće i šta već. Ali nikad niste čuli... Kako ide Cipi Ripi, ja zaboravim. Za njim vapi hleba parče palačinka, za njim plače svaki čovek dečje vrste, posle njega liže prste, ima crno, ima belo, jer se tako deci htelo. Cipi Ripi, to je krem. To ti reči. Da, ovo naglasavanje na drugoj reči. Da, ja sam malo poranio. Ali to... Lam ostalo išće. Sa juga i sa severa, regioni jaka Srbija. Čuje se pesma naroda i ostalo. Regioni jaka Srbija. Ovo nije naštimo ono... Tako slično zvučimo i ovamo. Tako da nije. To je jedan sklad nesklada. Opšni sklad nesklada. Disk, harmonija, svega što postoji. Dobro, i zašto Ranč prokletih? Ranč prokletih, pa mislim, Sima se vratio kući i onda smo razmišljali šta je neki naslov iz tih svih serija, filmova i ostalo. I onda, pošto šta je najbolji reprezent toga? Ovo je Ilija Pandurović, ja sam Tiosan Marjanović Garac, lično. Garac, i onda smo nas dvojica tako rešili da smo sa Ranča prokletih i, što bi se reklo, Cigan Mali. Našli domaki. Nije to baš Cigan Mala, ali tu je negde. Da. Dobro, vidim imamo da ga pržite, onaj, družite se sa mojim zubarima. S kojim? Zubar, sa Cvjetanovićem? Sa Cvjetanovićem, da. Družimo se, sad smo radili... Zlata je zaljubljena u tebe, znao. Zlata zaljubljena u mene? Da. Nisam znao, šteta. Eto se zna. Šteta. Šteta. Što? Šteta. Pa, zato što si zato što ima još zaljubljenih. Zato što ima još zaljubljenih i onda... A ja izvinja, se... mogu se dodirati, molim. Pa polako, samo na distancu zbog korona. Mi se držimo ovoga, ali to je sve u redu. Sad igra mačke i miše. Radili smo skoro, pošto radimo, e sad kad si već to spomenuo, ove Zlatu i ove, radili smo s njima skoro kao Izolacija band, to je Nemanja, nije tu trenutno, pozdravljamo ga ovom prilikom i što pre da nam dođe. Nemanja, rip. Viječna Japanija. Rip in peace, što se kaže. Radimo tu Izolacija band u Progresivno-razvojnom centru, to je Prc Production. Da. Radimo parodije na aktuelne teme koje se dešavaju prosto u našoj... Parodije i na popularne pesme kroz neke dnevno-političke vesti, kroz svakodnevicu koju zatičemo u štanu. Da, ali ništa nije negativno što se tiče... Da, nego mi možemo sad od ovoga da napravimo pesmu. Šta kaže? Moćnici u panici uništavaju dokaze i od ovoga može da nastane pesma. Može od svega da nastane, ali mi imamo jednu, smo poslali što se tiče parodiju da to vide ljudi kako to izgleda, a onda ćemo drugu tebe da naučimo sad ovde. Ali ja bih prvo da vidimo tu kad smo mi spomenuli Izolacija band, pa posle da te učimo tu. Kako režira, određuje šta će da se emituje. Silio reditelja, ja se izvinjavam, Polanski i oprostimo. Ne znaš kako su nastali reditelji. Ne uspjeli glumci. Pa normalno. I sad ovi dobri glumci sa scene, kao mama, gde bogat ovo pogleda? Jesmo li dobri, kakav nam im za se? I onda odjedno ti ne možeš im pri... Ajmo pogledat ovaj prilog, just for jebo. Ne insert, nego folirao parodija. Uđe si sleđa. Hurricane parodija, Hurricane, kako se to zove? Uragan. Tornado, normalno. Parodija na njihovu. Hurricane. Pa ćemo posle malo učiti ovdje drugu. Jel imamo mi to? Daj Bože, pošto nam je
ni ne organizacija. Evo, evo nas. Isolacija band. Vakcine su kod nas stigle, cenu struje duplo digle. Novi soj već sada tu je, iz aviona narod truje. U Malkona pregazili, mjuzu od pet ugasili. Kod skupštine kita stoji, vazduh je u sivoj boji. Lima lepu brenu sluša sada ceo dan. Ukradenu ikonu Dodik poklonio blam. Nedelja i svi ste tu, a Dže je sada sam. U skupštini Ana peva jer ne može van. Krizni štab nas je kolirao, na vakcini profitirao. Žin se dobro istrenirao, doček odšest izdržirao. Restorani sad se bune, mere menjaju da zbune. Od nas prave sad majmune, zemlje otresu zemlje kune. Verovali mi u bajke, krizni štab nam jebo majke. Skupni tesni sad u glavi, gajdi sedim sam na slavi. Krizni štab nas je volirao, na vakcini profitirao. Živ se dobro istrenirao, doček od šest izdržirao. Restorani sad se bune, mere menjaju da zbune. Od nas prave sad majmune, zemlje otresu zemlji kune. Verovali mi u bajke, krizni štab nam jebo majke. Skupni tesni sad u glavi, gajdi sedim sam na slavi. Verovali mi u bajke, krizni štab nam jebo majke. Skupni tesni sad u glavi, gajdi sedim sam na slavi. Šta je ribe, ne radi žičara, a? Ne radi. Jebik. Gospode Bože. Gospode Bože. Oh, avaj. Ne, laži, zeba, odlični ste, samo niste normalni. A, jesi ti ovo režirao, izvin, Polanski? Pa ne, ovo, ne znam ko je režirao originalni spot, Hurricane. A, gdje je Dejan ovaj, Ličević. Ali pozdrav za Hurricane. Dejan Ličević. E, dobro, ovaj... On ne zna, on ne zna kako se režira. E, ovaj, i onda smo, bukvalno po njihovim kadrovima, samo u našoj obradi radili se. A šta ovaj kaže, šta je djevojke... Ne radi žičara. Devojke ne radi, pa ne, u originalu Baća dolazi, ovaj Mićko Radonić iz Južnog vetra, dolazi kao da ih pokupi na stanici i kaže šta je pičke, nema prevoza. A pošto smo i zimi snimali, onda je bilo šta je ribe, ne radi žičara. I to je Amar Mešić, glumac, i mi ga pozdravljamo. Nemo ovim putem i zahvaljujemo putem se i pozdravljamo na učešću. Tanju u uvodu i Nemanju, pokoj mu dušu. Nemanja... Koji trenutno rizično grupa. Nosio svi venerčni. Sve je pokupio. Svi kombinjenje koje postoje. Sve je pokupio. E, to je izolacija. E, ljudi to mogu da nađu na YouTube-u, kucaju da. Prc Production. Kako? Prc Production. I na Instagramu i na YouTube-u mogu da nađu. Ili ono, kucaju gdje se dimi, šta se dimi i onda im izađe ovaj redosledom sve šta je radio. Sad su neka krivična dela. Za vrijeme onog zaključavanja. Bila kućna. To ima još, postoji. I postoji, sve to postoji. Sve je tu na Prc Production. To smo radili obrade razne, od Senide preko Čole. Senidah! Preko Senide, preko Čole. Gajbi sam ja, gajbi si ti, ma nigde išli nismo mi, gajbi sam ja, gajbi si ti, e, tu ćemo i ostati. Koji je ovo dan, ma koji je ovo mjesec, opet sam kući sam, a nije još ni 10. Čas su produžili, šetnju zabranili. Zabranili! Svi će se u kući znovati. Ja ovo nisam radio. Mjerkam te, mjerkam, posle jula čekam na F ulazi. U vrlo teškoj fazi možda će biti, možda biti neće. I tako, ima raznih ovaj tih prepevanih pesama, tako da to mogu da nađu. A gde su moji drugovi, svi u devet lajali, a baba učila engleski, po 100 evra dobili, ma gde će ih potrošiti, a na sajmu i lazy bagovi. I tako. Ima raznih obrada i tehno i ovih koje sve popularne dobro, pesme. Dobro, znači da mislio sam spit kako je došlo do ovog vokalno-instrumentalnog sastava, ali u principu kog? Da pitan ranč dilera. Ranča ili izolacija? Ranča prokleti. Ranča je došlo. Pa evo, ceo život evo ovako dve budale sede jedno veče i... Sudbina spojila
dve budale, tako reći, igra sudbine. Ne, igra. Lokal instrumental ranč provodili, sastav ranč prokletih je došao tako što ste sjedili. I kao, ajde. Pa ne, obojica smo dugo, od malih nogu u pozorištu i pratimo domaće filmove. Mislim da će kaže nešto dugo. Pa nismo baš, nećemo baš na tu vodenicu da okrenemo vodu. Dugo smo u pozorištu jedan i drugi i ceo život smo pratimo filmove, serije, tako da je nekako bilo logično, a i u muzici smo paralelno s tim, tako da je nekako bilo logično i da se to desi. I ja ceo život tražim nekoga ko će da svira sa mnom filmsku muziku. Vi jeste samouki ili ti završio nešto? Završio muzičku. Ja sam završio nižu muzičku, ali ko da nisam, tako da sam samouk. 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 Dobro vuče. A ti? Ja sam gitaru samouk, mogu ti odsviram nešto. Ajmo li. Oj, crni leptiru. Dobro. Ne, znam da sviram gitaru. Ne, znam da sviram otprilike gitaru. Ja ga ovo nisam učio. I gitaru.